reći nemam, a? Neću, i onako me već danima kreće ceo. I nemoj više da me daviš s tim. Ovo je već strašno. Jadan moj stomatić. Adios, moj ćatos, Boga, ja umiram od glada. Pa ne moraš baš preko mene, umri na neko drugo mesto. Hej, amigo si. Sanjao sam nešto bajno. To ću reći, sanjao sam ogromne komade sira. Sad ću ja opet da zaspim, sanjam to isto. Jao, kakav ludi san. Skoro da osjećam miris tog sira. Ti toliko dobro sanjaš da ja osjećam miris tog sira. Hej, to je pravi sir! Vi se više niste pojavili, vi bedni i odvratni kradljivci sireva! Toliki sir, a nema ni mrvice. Umrećemo od gladi. Ja lično mislim da ću se baciti u kuću. Evo ti moj sombrero da se ne izmaže. Vratit ćeš mi do tako. Stani, nemoj, nećeš. Skači. Hajde da pozovem brzo prodavca. On je najbrži miš u mesu. Ti možeš da ga pozoveš? Naravno, on je zaljubljen u moju sestru. I ja sam zaljubljen u tvoju sestru. Andere, arriva! Šta je, drugari? Onaj mačak neće da nam da sir. Sredi tu mačoš. Onaj tamo. Izgleda da je glup. Bravo, Macane, došao sam po sir. A nemoj, ajde samo probaj. Evo, drugarija, bit će još. Evo mene još jedno. Ako sada dođeš, nećeš živu glavu izvući. Ura, sir! Nervozan si, Macane, a? Ovo je totalno suludo. Kad mi već ne mogu ništa, onda ću im se pridružiti. Pa čekajte, nisam Thank you.